Ćao ljudi, dobrodošli u sedmi level Streets of Rage četvorke. Skytrain je u pitanju. Na ovom vozu smo, brate, u vazduhu, kao što vidite. Igram i dalje s ovim burazerom. Aha, ovo su prepreke, okej. Smrt policije, opet ekstra. Vidite, kad ove, brate, kad ovi znakovi budu, ove trepere, dođe posle par sekundi prepreka. Ali jebi ga, kao što vidite, teško je izbeći. Ajde bre jebote, šta ti je. Dobre, sad sam izbegao. Samo svinje, brate, na ovom krovu. Udri, udri, tako. Dobro, vidite, brate, bili smo u klinču i nije me ovaj pokosilo ono, tako da... To je, eto, forica, pored skoka možete i tako da izbegnete. Sviđa mi se, brate, ovaj burazer baš ono sarađuje full. Ostavlja, brate, energiju i sve to, ono. Kao car. Bam, tako. Ajde. Sineal sam ih naflekao, kao besan. Vataju, brate, pun gas. Ajde, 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 tako. Dobar je, brate, ovaj udarac, ono, iskreno, baš izuva. Mislim, taj udarac na trougao. Ajde malo napred da pomognem burazeru. Da ga izvadim iz govana, tako. Ajde. Tako. Bam. Ste izvalili, brate, što ispuštamo nekog zelenog vuka, fazom, iz tog udarca. Bukvalno, brate, kad šutnemo ono neka glava, brate, nekog vuka, nešto... E, ovo je Estelle, jebote. Da, da, ovo je, brate, Estelle, ona pandurka... Što smo je imali za kraljicu, ne znam koji je tačno nivo bio u pitanju. Hit jebote. Dobro, vidjet ću, brate, možda je jača energija ili nešto, teže je za ubiti. Sad ćemo da vidimo. Baca neke bombe, brate, da. Prošli put je ona zvala, brate, kao pojačanje i gađali su nas nekim rocket launcherima, nešto iz daljine. Murijaši, brate, tako da... Dobar, dobar ovaj potez, brate. Baš. Ne skidaju nešto pretarano ti, brate, magični potezi. Auuu, tebra, što ovo? Brate, ona je iz tipa 3. 4. levela, a commissioner, ovaj što se sad pojavio, je iz 2. I, brate, on je njega iscimala, u suštini, oni su, ono... Tamo u pandurskoj stanici, brate, na glavnim pozicijama, pa su se udružili. Jebote, ladno, imamo i jedno i drugo, ono, istovremeno. Užas. Ali dobro, brate, nije nemoguće preći. Dobro je, brate, što ove igram sa nekim, iskreno da sam sam, brate, baš bi bilo zajebano. To. Šurenje. Super, super damage, 214, okej. Okay. Au, brate, on me uhvatio. Dobro. Sine, koliko leši ovaj commissioner, brate, samo hvata. Estelle, bam, brate, čao. Gotovo Estelle, gotovo commissioner. Sedmi level, ljudi, rešen. Šta da vam kažem, vidimo se u 8. levelu. Nadam se da uživate, bacite like. Ćao.